Zečarci su bili iznenađeni kada su pre nekoliko dana videli da je cena paradajza na pijaci skočila skoro pa duplo. Od nekih 70-80 dinara po kilogramu za krupni i kvalitetni paradajz sada moraju da izdvoje od 120 do 150 dinara. Prodavci kažu da je razlog povećanja cene loše vreme i sve manja ponuda. Paradajz ide kod mene je od 80 najsitniji do 140. Pa skočio je zato što je velika suša. Vrućine je dosta, dosta se kvari. Bio je i grad na otvorenom, znači iz plastenika. Sad već nestaje, kreće sa otvorenog, a njega ima malo manje. Kupci kažu da leto ne može da se zamisli bez paradajza, pa se zato i na trenutne cene privikavaju. Pa cene baš ne odgovaraju, ali sad šta je tu je. A poskupeo, ja mislim što prva tura prošla, sad je druga na putu i zbog toga. Nije skupo jer ima i muka. I muka, seljaci se muči. Mi smo otišli do plastenika Verice Lilić iz Velikog izvora da proverimo zašto je sve manje paradajza na tezgama i u prodavnicama. Paradajz ove godine uopšte nije dobar i nije dobro vezao zbog lošeg vremena. Dosta kiše, u plasteniku je vezao, ali to nije onaj rod koji treba da bude i da bude krupniji, to su dosta plodovi, ali to je dosta i sitan i puca, a napolje je slabo i vezao, uopšte tako reći nije ni vezao jer nije došlo do oplodnje od kiše. Pored paradajza poskupili su i krastavac i paprika, a zečarci se sada brinu šta će biti do jeseni i da li će biti povrća za pripremanje zimnice. Iz Zaječara za Pink televiziju Milena Paunović.